Za nas iz profesionalnih medija, Beogradski centar za bezbednostnu politiku je pravi svojevrsni rudnik zlata, zato što nam obezbeđuje sagovornike, istraživanja i analize koja nas detaljnije i potpuno jasno obaveštavaju o svemu što se dešava u sektoru bezbednosti. To je posebno važno u zemlji u kojoj institucije ne funkcionišu, u kojoj postoji samo izvršna vlast koja je stavila sve pod svoju kontrolu i u kojoj ne postoji civilna kontrola vojske, policije, posebno bezbednostnih struktura. Zahvaljujući ljudima i analitičarima i istraživanjima Beogradskog centra za bezbednostnu politiku i njim svoje čitaoce, mnogo bolje obaveštava o stanju u tom sektoru, mnogo bolje ukazuje na probleme koje bi trebalo rešavati kako bismo jednog dana postali demokratska zemlja u kojoj sve bezbednostne službe služe u opštem javnom interesu, a ne u pojedinačnim ili stranačkim interesima.